Vi slušate radio Yahoo na srpsko-hrvatskim jezicima. Upravo nam je stiglo obaveštenje da se Ned, poznatiji kao Dr. Ned, popeo na drvo zbog nesrećne ljubavi i da preti da će se baciti u šaht koji se nalazi ispod njega. Imamo reportera na licu mesta koji će nas obaveštavati o daljem toku događaja. Ovdje je Koko Bil, novinar Yahoo radija i Inne Vidiona. Kao što je koleginica iz studija rekla, Čika Ned, poznatiji kao Deda, se popeo na drvo i izigrao majmuna, iako zna da tamo nema banana. Okupilo se dosta ljudi, pa će pokušati da sazna šta se dešava. Lepo je bili što si došao. Zamolio bih vas predstaviti. Ja sam tragični pubertetlija, zarobljeno telo odraslog čovjeka. Izvinite, o čemu pričate? Počeo rak bre pisati mater. Ćut bre, ovom mladom gospodinu vidim osmih na licu. Gospodine optimistu. Dobro, Darkoni. Šta je razlog vašeg optimizma? Nada u happy end ili nešto drugo? Nikad nisam pročitao lepše oproštajno pismo. Počeo je vetar da duva, a Ned se izgleda prihladio tamo gore. Čujem ga kako kašlje. Ej, crko, da Bog da. Pored mene je čuveni psihijatar i ginekolog dr. Kastratović. Šta mi mislite o ovom slučaju? Ovaj dečko je više zbunjen od dva ludaka u buretu. Da li smatrate da je razlog ovog cirkusa neuzročena ljubav? Pa ne, dečko! Ili vaša teorija da se Ned popeo gore zbog popularnosti ili u pitanju obično staračko ludilo? U današnje vreme čim ti slika jedan put izađe u novinama ti si automatski popularan, osim u čitanju. Bez dobacivanja sa strane. Sa moje tačke gledišta... Nije važno, Einsteine, i da znam odgovor, ništa mi ne vredi. Je li bilo u tvojoj porodici ludaka? Pored mene se nalazi gospodin Dudo, koji smatra da je razlog Nedovog majmunisanja loša stambena situacija. Telefon štuca, radijator curi, šteker razvaljen, samo struje što me ne ubije. Čika Nede, imate li šta da izjavite za radio Yahoo? Namrčilo se nebo od demona kod da ti govne da pade od... Nisam ti ja majka, silazi dole! Evo, stiglo je i Mira, pa će sad početi da razmanju nežne reči kako samo zaljubljeni to mogu. Mrtva si, kokoško. Đubre, lažljivo! Ma jok, volite, samo se pravi! Molim bez dobacivanja. Ned maše kao da hoće nešto da kaže. Koliki komarci ko rode jebote! Stigla je i Minka. Jadnica Nevici je da zaplače, ali tu su i kavaljeri koji pokušavaju da je uteše. Ajde, skuvaj kapu, litar kape, pa spavaj kod Smiljke. Ajde. Skuvaj mu ti! Tvoj! Načisto je popustila s nervima. Bracika, priča se da vam je nešto poručio. Lično vama. Kaže, da ću ja da skiknem, riknem i završim drugovi u prdekanu. Ima li Venomir nešto da kaže na to? No more for me, thanks. I'm driver. Ned je još uvijek na starom mestu. Uglavnom, posmatrači mi kažu da čeka bus. Evo i Bracika se popao na drvo da ga urazumi. Šta ovaj nameravaš, dečače? Kaže da hoće da ga nagovori da siđe, doktore. Grešiš silno, sine. S moje tačke gledišta nekoga ću kukati ako Ned padne dole. Još mi nije vratio kosilicu. Da, šta imate vi da mu poručite? Ovdje si se skoči što ti, možda znaš da letiš? Izgleda da se Bracika sprema da skoči. Ili su u mravi ušli u špilhozne. Biće da je ovo drugo. Evo, gurno je Neda kako se propoljio. Tako se to radi. Kratko, ali jebi tačno. Jeste, tata, ubit će ga bili kao zeta. Orao javi se, prijem. Orao pao. Nedu samo noge vire iz zemlje. Na svu sreću promašio šaht. Dalje od mene smrt pacani, smrt je prelazna bolest. Ned imao sreće. Preživao je, samo ima prelom... Čega? Aha, slomio je nekoliko grana, olovku, klupu i ima lakši prelom jezika. Bracika, koji je vaš komentar na ovo? Deda, pasi krme. Ovaj vampir uvek sve pokvari. Treba obavestiti njegove prijatelje. Njegov poslednji prijatelj je umro krajem prošloga veka. Po čemu najviše pamtite Neda? Deda naučio azbuku A, B, V, G, D, Đ. Kad je stigao do rekao do kurca i bacio buku. A vi? Rođenoj strini nije pisao 20 godina samo zato što stanuje na Lenjinovom bulevaru. Jede kilo leba dnevno, majku mu jeben seljaku mu jeben ja. Ku je još vidio da se svadbena torta seče sa testerom? Can I go now? Molim režiju da sada pusti vremensku prognozu pa da završimo s ovim.
Pogledajte na sat i spazit ćete tačno vreme. Temperatura u gradu, izuzetno toplo za ovo doba godine, pritisak je u normali, vlažnost je u vazduhu. Vetar duva pa sve odnosi veš sa konopca.